i reality kube. I reality kube. Da, da. Da ćemo da počnemo ovaj internet. Svadba može da počne ili reality može da počne? Pa nećemo, svadbamo, svadba. Naravno, mi smo došli sada da se veselimo i mi i da ovi gosti koji su tu, jel tako, veco, da budemo ja raspoloženi. Meni je dosta, izvini, da. Meni je dosta više i da pevam i da uveseljavam druge, ali ja sam došla da se ja malo raspoložim i da meni pevaju konačno. Otpevala sam mali milion svadba do sada. Tako i ja. I veca isto. Tako da, ono, mislim da je red i da nama nešto zapevaju. Pa a da damo im... koju pesmu ćete naručiti? Pa, vidjet ćemo. Ja znam, ali nećemo otkriti, to je tajna. Koja je najskuplja? Pa, vi ju čućete. Čućete. Šta ste kupili mladencima za ovo? Mislim da je to... Koverat. Koverat govori sve svetske jezike. Pa da, ja sad u Istanbulu. Znaš li šeće, mi gledam, i da im kupim ovoj neki. Ja nisam... Pazi, i na kraju sam rešila, bre, Komerat, Miki, Evrići, i ćao, ja nisam bre, imala tu dilemu, ja sam odmah znala da je veloj Komerat i rešeni. Da je to prava stvar. Jer to je ono što bi ja isto poželjela. Mislim, meni kad neko dolazi, ja čak nisam kupila ni cveće, ne može meni da donose cveće, pogotovo ne ovako u buketu, hajde u saksiji i ono, ovaj, ali, ili suvo cveće, šta ja znam, ali ne volim ovaj cveće u buketu, sveže, tako da nisam to ni kupila, ali koverta je zato. Dakle. Kakav je vaš komentar odnos Dalila Dejan? Ne, ja samo znam da Dalila sad od juče plače, od preksinoć plače, danas seče vene, u 4 sata treba da pošalju obezbeđenje tamo da je pričuvaju, jer u 16 časova počinje zvanično venčanje. Ono što sam dugo pričala, Dalili sve se ostvarilo i Dalila je mladen na neki način bio duhovni i moralni oslonac u životu. Ovo je njen najtužniji dan u njenom reality životu i vidjet ćete, mislim, kako će se isponašati. Od preksinoć je sve onako dotiče, od sinoć je očena, plače juče ceo dan. Tek će danas plakati. Zna, sinoć se izjasnila i kad je ustao Jan još da čestita Jeci i Mladenu ove venčanje, ona je bila toliko tužna, ona je nabila glavu u sto, ona je zbog razne sitnice izletala, svađala se sa carem i tako dalje. Pošto poznajem Dalilu od njenog prvog dana u realitiju, ja znam kolika je bila ljubav između Dalile i Dejana i to je nešto što ona nikada nije prežalila i mislim da je ovo njen najtužniji dan u životu. Znači, nije prošla je tu ljubav, sve je to prošlo, ali on je njoj bio u svakom smislu moralni oslonac. Jer se sećate i kad je ulazi u reality, on priča napolje, on će ovo, on sve zna. Kad uđe, nikad je nije pokopavao, uvek je bio negde podrška i oslonac i hrabrost i davao je hrabrenje. Sad je svesna da je izgubila to definitivno. Tako da, moj reality sin, Mladen Vuletić, se tako ženi sa divnom damom koja je jedna od retkih izašla mlađih. Retkih mlađih koje su izašle iz svih serijala Zadruge, čistog obraza, dostojanstvena. Pa se nije obrukala. Nije se ni u jednom segmentu. Kao dobar drug, prijatelj, pokazala se u najboljem svetlu. Meni je drago da je moj reality sin posle toliko lutanja kroz ljubav koje je imao reality ljubavi, te Dalilu, te Ninu Prlju, te ovu voditeljku Kristinu, u stvari našao. Čekali su se, trebalo je ovo vreme da prođe i da Mladen izađe iz ovog realitija i da Jeca izađe iz ovog realitija i da se, eto, kao dve istaknute zvezde realitija gde može da se i pokaže i dokaže da mladi čovek može da izađe neukaljenog obraza, da se sastanu, da ih Bog spoji, evo i da blagoslovi sa bebicom koja je na mundu, tako da smo izuzetno srećni. Ja sam, eto, iskratila put svoj i vratila se da bi prisustvovala ovom večeru. A ja samo mogu da dodam, s obzirom da sam ja bila najbolja drugarica sa Jecom u realitiju, i zaista je poznajem, mislim da je to jedno, kao što je Veca rekla, sve ovo daj da se ne ponavljam, jedno divno, divno stvorenje koja je ostala jedna jedina od svih, ja ne znam, koja još osoba ženska, tako mlada ima, koja je ostala neukaljanog obraza,
koja je kulturna, koja ima jedno domaće vaspitanje, koja bi trebala svaka devojka da ima tih godina i da se uhvata na nju, a mi treba da je ponos njenim roditeljima, a i ovoj suprotnoj strani za koju se ona, jel, ovaj, čiju će kuću otići, da bude ponos i jednima i drugima, a naravno tu je i mladoženja, znači par...